ćeš, ostavljaš mi vremena za druge. Gledam kako se sakrećeš, kao leptir oko moje tuge. Nešto u čemu sama ne znaš ime. Ima nešto u tom što me nećeš, a sve znači ne zaboravim. Od se laži na čistom vreću. Ima nešto tu što me nećeš, i u tome što ja tebe neću. To što me nećeš, od se laži na čistom reću. Ima nešto tu što me nećeš, i u tome što tebe neću. Kad čujemo ocjene i naravno komentar, možeš da pokupiš. Dobro večer. Dobro večer svima. Profesore, ima nešto u tom što me nećeš. Molim? Ima nešto u tom što me nećeš. Nije tačno, ko vam je to rekao? Pjesma tako kaže. Aha, pardon. Ja sam Mirzu slušao pažljivo. Prvo sam slušao na jednu slušalicu, tu mi je bilo odlično. Na ovu drugu, isto odlično. Pa rekao da mu dam jedno 8, ali... Nije, dobro. Ma 10. Hvala. Zna to profesor. 10, 10, 1. Ne. Plus. On je za mene prvi. Prvi. A ocjena je 10. Zadovoljan. Prezidno. Imaš još igračaka. 10, 10, 10 večeras i za Mirzu Šoljena. Tri puta u toku.